I ta 2 runde prije. Šta ono nije zadnji nije? Ja sam prvi bez veze ima. Ne musti ništa ne ide. Da mislim stalno isto. Kako ime može biti na pamet da smešima? To aktivira nešto i to sam pamet ima ovako. I odmah dobije. Ali uvijek, doslovno uvijek kad bilo. Evo za ovo. Ovo ću aktivirat. Nema svi mišljenje, mislim, i svaki jedan potez makar da sam ono supera ima ime, tako. To je varanje. Ne može to značajno. Evo, gledajte na ovo. Opet. Ne možeš ene opet imat. Evo, ti ga vidiš? Jedan napravi potez, znači to supera bez veze i uspije sve. Tam ja jedno s njim ne bi ništa vidim. Doslovno nisam potrebno. Doslovno potrebno, ako ne uspije ovako neki drugi move. I ovaj naučit. Ovo tako. Yes. Super. Treba da snimimo. Dobro, kupujem ovo. Daj da vidimo ću dobiti. Ne. Još jednom onda. Kaj nam jedno neću dobiti. Ja sam sve pare potrošio, a ništa nisam dobio dobro. Ovo je smeće vide.